Pa dobro, evo, ja vjerujem da javnost zna da sam ja jedan od ljudi koji je svojevremeno bio se kandidovao za mjesto generalnog direktora i da sam 5 sudskih presuda dobio, nikakve vajde od toga. Ono što je problem kad govorimo o državnim medijima, tako da kažem pod navodnicima, odnosno javnim servisima, ja se trenutno nalazim na čelu jednog lokalnog gdje pravimo neku svoju priču, mikro, ali čini mi se solidnu, to je da postavite pitanje da li vi vršite javni interes. Potpuno je nevažno formalno da li se vi tako zovete ili ne. Da li ste javni servis, vidi se po tome da li vi vršite javni interes. Ja sam, kad sam tada konkurisao, i ne zamjerite mi ako sam ličan ili ako sam u konfliktu interesa, nisam o ovoj temi nikad javno govorio, ovo je prvi put iz poštovanja prema sastavu ove publike ovdje. Ja kad sam konkurisao, ja sam napravio program koji možda ništa nije valjao, ali sam se potrudio. Razradio sam program za sva tri kanala radio televizije Crne Gore za 365 dana svaki minut. Pa vi vidite koliko je to. Svaki minut. Možda to ništa nije valjalo. Ali mislim da je zavređivalo da ga savjet koji je odlučivao o tome bar pročita. To se nije desilo. Uoči tog izbora, evo, neću govoriti o imenima, jedan od ljudi koji je sada od ključnih nosilaca vlasti u Crnoj Gori, meni je nazvao, jer vi znate, ja sam bio 20 godina urednik Dana, ja poznajem sve političare, neke bolje, neke lošije, zvao me, i kaže, Nikola, kaže, prijavio si se da budeš direktor, jesam, pa kaže, mi tamo imamo većinu, bilo bi dobro da dođeš da malo porazgovaramo oko uređivačke politike i kadrovskih rešenja. Ja sam to doživio kao ličnu uvredu. Jer da me imalo poštuješ mene, moj rad, to je nevaspitano pitanje. Ali ne radi se ovdje o meni. Radi se o tome kako nova vlast posle 30. koja je došla posle 30. avgusta doživljava medije. Po definiciji, mediji su ti koji treba da kontrolišu svaku vlast da bi društvo i država bili bolji. Mi kod nas imamo potpuno naopak proces. Vlast ili partije kontrolišu mediji i onda su sve gori i mediji i država, nažalost. Vi vidite to na svakom koraku danas. I koliko je prethodna vlast kriva zato što je dozvolila upliv nekih tabloidnih medija, ja to zovem medijskom kanalizacijom, koja je razarala tkivo našeg društva. To su radili zato što im je tako valjalo. Nova vlast je samo preuzela loše prakse bivše vlasti. Samo su se promijenili političari koji kontrolišu medije. I zato vi nemate, zato vi danas kvalitetne medije ili urednike. Nažalost, u Crnoj Gori to je danas incidentno. To je stvar ličnog integriteta. Nažalost, takva je situacija i kad su u pitanju javni servisi. Ova zakonska rešenja, ja bih poštovao da su ona pravljena iz ubjeđenja, da neko stvarno tako misli da je to dobro, da su ti kriterijumi bolji. Ali niko od nas ovdje nije mali da ne zna kako su, u ostalom mediji su pisali o tome, kako su se razna zakonska rešenja pravila iz čisto političkih razloga. I to u suštini ne može da bude dobro ni za koga, ni za naše društvo, za medijsku zajednicu, čak ni za one koji su na vlasti. To može samo kratko trajno bude, jer to nema perspektivu.